Projekti rekonstrukcije škola čiju izradu je platio grad deo su programa obnove javnih objekata u oblasti obrazovanja, zdravstva i socijalne zaštite. Rekonstrukcija podrazumeva kompletno renoviranje školskih objekata. Posao rekonstrukcije nezavisno od nas najviše zavisi od vremena, odnosno nevremena. Trebalo je po nekoj dinamici da počnu za vreme sledećeg raspusta od 27. januara, međutim, da li će raspustada početi, da li će početi radovi, ne zavisi to od nas. Rok za završetak radova je 90 do 150 dana, odnosno 120 radnih dana. Ljudi su iz Dunava uzeli mere za sve prozore, radi se, e sad kad vreme dozvoli, početi zamena ovih prozora. Oni kažu da će za najviše 10 dana to zameniti, vidjet ćemo. Izvođači radova su preduzeća Crna Trava iz Leskovca i Dunav iz Vranja. Biti deca radit ćemo u 3 smene sa skraćenim časovima, bit će deca sve u ovoj lameli gde su trenutno viši razredi, dok se radi rekonstrukcija kod nižih razreda, a posle kad se tamo radi, onda ćemo da napravimo rokadu, tako da deca neće biti izmeštane iz škole. Novu školsku godinu učenici bi trebalo da dočekaju u renoviranom objektu.